Promocija knjige koja nosi naslov Mač belog zmaja biće održana sutra u Novom Sadu. A mi ćemo danas da napravimo jednu malu predpromociju. Gost popodneva autor ove knjige, Gvozden Bosić. Dobro večer. Hoćemo prvo da najavimo promociju, pa onda da kažemo reč dve o knjizi. Tako je. Promocija knjige će se održati sutra u petak, 13.12.2013. Tako je, petak 13. ali meni je to srećan dan. Dobar dan za promociju. Ne sumnjam da će sve proći u redu. Promocija je u Pokrajinskom zavodu za zaštitu prirode sa početkom u 19 časova. Mogu ja da dobijem knjigu i da kažemo reč dve o knjizi, kako je nastajala i ovo je prvenac u stvari, ili? Tako je, to je moja prva knjiga. Iskreno da vam kažem, čovjek kad je u teškim problemima i kad ima mnogi stvari s kojima se susreće, počinje da beže kroz maštu u to. I tako da ja sam počeo s knjigom kroz svoju maštu i napisao jednu legendu koja je u stvari, znači knjiga Mač belog zmaja je legenda koja se odvija u periodu prerođenja Isusa Hrista, jedan period za teritoriju današnje Srbije u kojem se ne zna ništa, a ova će knjiga opet nešto da kaže i da pojasni. E sad, vezano za knjigu nosi mnogo poruka. Jedna od tih poruka je, pošto knjiga se govori se o dobru i o zlu, toj neprestanoj borbi koja se vodi od samog nastanka planete Zemlje. Tako da knjigu preporučujem svima, od svih uzrasta, pogotovo osobama koje su u periodu kada odlučuju o svom životu i u pravcu svog života. I njima preporučujem, zato što knjiga će im svojom porukom dosta pomoći da se opredele u životu. Znači, knjiga kao lek i knjiga kao putokaz. Tako je. To je funkcija ove knjige. Koliko dugo si pisao prvi roman? Pa, s obzirom da je i prvi i da sam neiskusan, knjiga je dosta kratko se pisala, od aprila, tako da, jer ja sam već godinama držao sve to u glavi i već sam počeo da pišem i nastavak ove knjige i u planu i treći nastavak, tako da ovo sam sve ozbiljno shvatio i u aprilu sam počeo s pisanjem i evo danas je prezentujem, a sutra je promocija. Dobro, nije ni kratko. Pa da. Dobro, s obzirom na to da si se nadogradio na jednu već legendu, kako bi žanrovski odredio knjigu? Da li je to imali elemente naučne fantastike? Pa ima, ali ja je iskreno zovem roman legenda. Mislim da je to najjednostavnije da se pojasni ljudima, tako da to je to. Da. Da li knjiga možda se nađe već u prodaji i gde? Pa knjiga za sad još nije dogovor sa knjižarama, nakon promocije će biti, tako da će biti i u knjižarama, a za sad će biti prodaja na samoj promociji. Tako da, kao samostalni autor, izdavač, bit će na promociji, onda ćemo vidjeti dalje za knjižare kako će ići. Ko će sutra govoriti na promociji, ko će ti pomoći da predstaviš knjigu? Pa bit će više ljudi, bit će jedan pedagog, bit će jedna doktorica, bit će pomoćnik gradonačelnika za informisanje i kulturu, tom bi trebao da otvori promociju. Tako da bit će moja majka koja je inače već autor nekoliko knjiga i koja mi je dosta pomogla sa svojim iskustvom i savjetima. Tako da u suštini to će biti recenzenti i govornici. Da. Dobro, rekao si da knjiga na neki način može da posluži i kao putokaz i kao lek u nekim teškim vremenima. Kaži nam nešto o sebi, čime se baviš u stvari? Pa ja sam sanitarno-ekološki inženjer specijalista, trenutno volontiram već 3 godine u Institutu za javno zdravlje u Vojvodine, što znači da sam nezaposlen, ali nadam se da će jednog dana se i to rešiti. Među ostalog sam i relaks maser i bavim se alternativnom medicinom, tako da sam u mnogim sferama. Ima li u tom svetu negde izvora dobrih literarnih tema? Pa ima svakako. Ima svakako. Ali ono nisu u ovoj knjizi. Da, nisu u ovoj knjizi, ali svakako imaju veze. Tako da, pošto sam ja kroz knjigu obuhvatio i oblast koju najviše volim, to je zaštita životne sredine i ekologija, tako da knjiga upućuje na to, na samu propast planete Zemlje zbog toka kojim ide. Tako da govori, sama knjiga od onom periodu govori o skladu čoveka, prirode i životinje, o tom savezu, tom trojstvu, da ne kažem, koji odlično funkcioniše u onom periodu, a koje je danas veoma zapostavljeno i narušeno. Delo je zanimljivo. Evo, iskoristimo priliku da pozovemo naše sugrađane, dođe sutra na promociju, čuje nešto više o toj knjizi. Sutra je Pokrajinski zavod za zaštitu prirode. Tako, u 19 časa. Hvala te lepo, Gvozdene, što si bio naš gost. Hvala, prijatno.